izzat u očereće pejgamber sallallahu alaihi wasallam u hadis Hasan, hadis dobar. Inna habakum ilaje wa akrabakum majlisan minni jevma l'kijame ahasinukum ahlaka. Najsakan od vas, kaj mene, kaj pejgambera sallallahu alaihi wasallam, najsakan od vas, kaj Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, wa akrabakum minkum minni majlisan jevma l'kijame, i najblisku od vas, do mene, koji će stoji na sudnjo den, će bidat onije koji bile okiteni su najdobar, najsovršen moral i karakter. Zamisli ovi dve raboti. Sakaš da vidiš sakan kaj pejgambera sa selem i sakaš da vidiš vo njegovo društvo na sudnjo den, togaš okiti se so moral, okiti se so nasmevka, okiti se so blago, so nežnost, karakter na obnesuvanje kusite. I zato Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam vodan hadis koji posebno mi ostane v pečatog na moja duša. Golema mudrost izvira od njegovite zborovi. Uti al džavami il kalem. Na pejgame sallallahu alaihi wa sallam mu se dadeni rečitost, elokventnost, retorika, vokabular koji su jedan zbor, možel da kaže zbor koji ima mnogu sadržini, mnogu značenja i smisli. Veli pejgamber sallallahu alaihi wasallam vo vjerodostojan hadis. Veli, innakum la tasauna nase bi amvalikum. Vi ne možete da ga osvojite luđeto sa vašite pari. Vidiš koliko da imaš pari, ti ne možeš da ga prikloniš, ti ne možeš da ga osvojiš srcata na sita luđe. Ne možeš da nemaš toliko pari. Walakin yasauhum minkum bastul wajh wa husnul khuluq veli pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Međutom, možeš da gi osvojiš luđeto. Možeš da gi pridobiješ luđeto so nasmemnato lice i so dobar moral. Vidite kolikava mudrost. Vidite kakov recept. Luđeto, ne možeme da gi osvojime so pari. Ili ako gi osvojime so pari, to je privremeno osvojivanje. To je privremena naklonetost koja je bazirana na interes. Koga će se izgubi to interes, toga će se gubi to prijateljstvo. Međutom, ako luđeto gi osvojiš so tvojeto dobro odnesuvanje, so tvojata čovečnost, so tvojata rečitost, blagost, odnesuvanje, toga što je moral, to je bonton, to je prece najgolem adud, dokaz deka vernikot posjeduva čista vera v Allah za vajale. I zato... Mm-hmm. Mm-hmm.